Sredio Lala da ga zaposle preko veze i to kao kustosa u muzeju u poslu o kome ništa nije znao. Prvog dana na poslu stiže mu ekskurzija i jedan među posetiocima priupita ga. Izvinite gospodine, ova lobanja kome je pripadala? Da vidiš Darane, pa to je jedna ovako glava, znaš, od jednog vojskovođa, jeli? Interesantno, a ova manja? Pa zar je ne prepoznaješ? Pa vidiš da liče, pa to je od ovog vojskovođe samo kad je bio mali.